Nalazimo se na lokaciju gde bugarska firma Jireli počinje izgradnju objekata koji je namenjen za preradu drveta, što je posebno važno za naš grad jer je to revitalizacija drvne industrije. A sa druge strane, mi sa ovim objektom manje više ispunjavamo prostor slobodne zone, odnosno industrijske zone koje smo formirali pre par godina. I ovde u zaleđinu možete da vidite objekte ATP-a za koji smo zainteresovani da ih kupimo ili mi ili slobodna zona. Juče smo upravo u Beogradu imali jedan dobar razgovor sa direktorom Direkcije za imovinu. U nastavku ćemo širiti po našem planu, izgraditi plan za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda i na neki način ćemo polako ispuniti ceo ovaj prostor industrijom. Zato je i namera naša da na nekim drugim lokacijama tražimo prostor za formiranje novih industrijskih zona. Ovde možete da vidite u zaleđini i staru deponiju, odnosno smetlište. Bilo je dosta planova oko te deponije da se rekultivira, da se izmešta, da deo alternativnog puta prođe pored deponije. Ovde je dosta komplikovano urbanistički, imate i nišavu, i alternativni put, i koridor, i industriju, i prugu, i zaobilazni put prema Knjaževcu. Na kraju mislim da je jedino ispravno rešenje da ne čačkamo mnogo deponiju jer nemamo ni gde da je izmeštujemo, nego da je rekultiviramo i u narednom periodu ćemo sigurno praviti jedan dobar projekat za rekultivaciju i sanaciju deponije i da igralište koje ovde postoji u sredi industrijske zone, a koje ispod koga je staro korito reke Niševe za kog smo sigurni da ima loš materijal i da je puno otpada jer smo se to uverili i prilikom izgradnje saobraćajnice 7, u to se uverio i gospodin Ivanov kada je krenuo da gradi ovde objekat, dakle da to igralište nađemo mu neko rešenje, a postoje za sada dve opcije, ili da tu napravimo veliki parking prostor za sve korisnike ove industrijske zone, ili da mi kao opština napravimo jedan inkubator proizvodnih aktivnosti, s obzirom da za to postoji interesovanje, neki objekat od možda 1000 kvadrata. To su dakle dalji planovi za ovaj prostor i siguran sam da ćemo ih u naredne 3-4 godine ostvariti.